Dečija prava imaju sva deca, nezavisno od toga gde su rođena, sa kim odrastaju, koje su nacije ili vere. Prava deteta uglavnom se izražavaju kroz obaveze drugih, uključujući roditelje, državu i društveno okruženje, i nikako ne bi smela da se narušavaju. Naravno da se svakodnevno dešava, ali bukvalno svakodnevno, da je neko pravo narušeno. Da li pravo na bezbednost, da li pravo na učenje, bilo šta, to na sreću jesu neka sitne stvari i brzo se reaguje, ali često se dešava, da li iz neznanja. U proteklim godinama je unapređen zakonodavni okvir za ostvarivanje i zaštitu prava deteta, ali stanje u ovoj oblasti i danas obeležava nedovoljno razvijen sistem prevencije i zaštite dece od nasilja, zlostavljanja, zanemarivanja i iskorišćavanja. Na ovaj problem, kao i na sve više izraženije vršnjačko nasilje, kao društvo svi zajedno moramo što brže i efikasnije reagovati. Čini mi se da nasilje ima mnogo češće i da mnoga deca trpe nasilje nevidljivo i da dođe, tek kada dođe do eskalacije, da otvorimo tu temu i da eventualno pomognemo deci. Ostaju ta deca nekako ranjiva, izađu iz te situacije. Nemamo tu senzitivnost kao društvo da podržimo to dete da se oporavi. To je jedna dimenzija. Druga dimenzija je da deca koja čine nasilje takođe su vrlo značajan uzorak, da se sa njima bavimo dugoročno, vrlo ozbiljno. Ključni faktor u prevenciji nasilja je prijavljivanje. Deca se često ili plaše da prijave ukoliko su videli nekakav događaj, ili imaju nekakvu moralnu dilemu u vezi sa tim i onda sebe doživljavaju kao nekakvog drukera, kao da nije bio dobar drug, ili možda zaista njihova procena realna da bi bili bezbedonosno ugroženi. To zavisi od konkretne školske sredine i socijalne sredine u kojoj se kreću. Rano otkrivanje nasilja kao najtežeg oblika kršenja ljudskih, samim tim i dečjih prava je neophodno kako bi se izvršila uspešna rehabilitacija deteta, a ponovljena traumatizacija sprečila.